Mister, dve utakmice, šest bodova, cilj je ispunjen za sada. Potpuno ispunjen, ono što smo imali u planu, ostvarili smo i to je najvažnije. U svakom slučaju, kažu da Srbija nikad nije imala start u kvalifikacijama sa dve pobjede. Eto, srušili smo i taj neki, tu neku tradiciju negativnu. Interesuje me, da li ste Vlakoviću rekli isto što je Mitroviću u Lisabonu, da se strpi, da će ući sa klupe, da će rešiti utakmicu? Pa, generalno sa taktičke strane, mi smo negde, da kažem, i znali kakva nas utakmica očekuje. Izuzetno agresivna Crna Gora. Namerno nismo krenuli sa dva napadača, nego sa jednim. Želeći da pokušamo da u sredini terena imamo neku dominaciju i kontrolu lopte. Međutim, uz tu agresiju Crne Gore i uz neke naše onako greške koje ne bi smelo da se dešavaju, grešaka puno u nekim tim lakim pasovima, ispostavit će se da je utakmica zaista bila teška za nas. Ali već u drugom delu, posle duple izmene i potpuno menjanja, da kažem, naše neke strategije, mislim da je to daleko bolje bilo i bili smo jako strpljivi. Znali smo da će doći šansa. Znali smo da moramo da uđemo u šansu i tako, to se i desilo. Koliko vas raduje podatak da smo stekli tu rutinu i to iskustvo da je u trenucima kada protivnik ima više odigre smirimo utakmicu i preuzmemo kontrolu? Mislim da je to jako bitan element za jednu ekipu koja, ajde da kažem, mora da zna da igra na rezultat isto. I da u momentima kada je protivnik bolji, da zna da iskontroliše situaciju, a ne da uđe u neki vrtlog iz koga nema povratka. Mislim da smo danas bili zaista onako jako skoncentrisani. Bez obzira što se činilo da je možda Crna Gora u nekim momentima opasnija, bolja i tako dalje, mislim da smo zadržali taj nivo koncentracije koji je jako potreban i na kraju smo došli do onoga zbog čega smo i došli u Podgoricu, a to je da upišemo tri boda na naš konto. Druga utakmica u kojoj nismo primili gol, Gudelj na poziciji centralnog beka, Pavlović sve bolji. Pa dobro, meni je drago da taj clean sheet je uvek važan za odbranu i uopšte za ekipu. Mislim da su igrali zaista više nego korektno danas, da su delovali dosta sigurno. I da, odlično. Prva utakmica 2-0, danas 0-2. Početak kakav se poželjeti može što se nas tiče. Dučo, čestitke, utisci posle 2-0 u Podgorici. Hvala puno. Pa jeste dosta teška utakmica. Znali smo Crna Gora da je dosta srčana, borbena ekipa. Dosta su se dobro kompaktno branili. Nije nam bilo lako da ih probijemo i da su opasni na kontranapade. Što smo mogli vidjeti, imali smo i neke greške da su oni mogli da nas ugroze i možda da povedu. Tako da u suštini najbitnije smo pobedili. Onako iskusno, čini mi se strpljivo ste čekali moment kada ćete da rešite utakmicu. Jeste, znali smo da treba da čuvamo loptu, da guramo i da će momenat doći, tako da to je normalno kad imaš više loptu da će protivnik, da kako vreme odmiče, da pada. A bodrigao si momke kapitenski onako u trenucima kada nije išlo? Pa jeste, bitno je da se ne tone, čak i ako neko pogreši, nije bitno, ide nova akcija. Naravno, ne želimo da pogrešimo, ali da ide nova akcija, da se postave na svoje mesto i odatle da odmaraju, tako da mislim da je to jako bitno. Šest bodova i mirno čekamo jun. Pa jeste, super, eto. Ja bi iskreno voleo da kad bi se obe ekipe plasirale, mislim da je to, da je to jedan narod i mi Crna Gora, tako da nadam se da će obe ekipe uspeti da izbore plasman. Malo u atmosferi, nije bilo incidenata što je najbitnije, onako sportski sve vreme. Pa nije, kao što sam rekao, mislim da je to, mi smo jedan isti narod. Tako da nadam se da će obe ekipe da se plasiraju, kao što sam rekao, i da ćemo i mi i oni na Evropsko. Duci, čestitke, teška utakmica, ali smo je prelomili tvojim golovima. Pa da, utakmica je bila jako teška, kao što smo i očekivali. I znali smo da je Crna Gora tvrdi dobar protivnik sa odličnim igračima i sigurno smo na terenu sa odličnom atmosferom da bi mogla da nam zada poteškoće. Jako smo srećni što smo pobedili, bila je jako bitna utakmica za nas i jako smo srećni što završavamo sad ovaj, da kažem, mini ciklus sa dve pobede i nadam se da ćemo nastaviti ovako. Šta kaže Vučinić? Dugo si razgovarao sa njim? Pa dobro, pričali smo malo. On je ipak bivši igrač u Juventusa, bio je veliki igrač. Sigurno da je bio i neki savjet
i pričali smo malo eto, o situaciji, o klubu, isto o reprezentaciji, tako da sigurno da mi je prijala priča i sa njim i sa Jovetom. Hoćeš li da proradiš sada i u Juventusu? Pa ja se nadam, naravno da bi mi bilo jako drago, ušao sam sada u seriju, eto, postigao sam dva pogotka danas, ali mislim da bi bilo najbolje da nastavim, naravno radit ću jako da to ostvarim i nadamo se najbolje. Sve Luka Toni što kaže, zašto postižeš golove u reprezentaciji, a ne u Juventusu, sve kaže u glavi, manji pritisak u reprezentaciji nego tamo. Pa nije ironda za našu reprezentaciju, ne znam šta je to, cijela država čeka i raduje se našim uspesima, ali nemam ja nikakav pritisak, samo da nastavim da radim jako i to je jedan period bio i nadam se da će golovi doći. Hvala vam. Sergej, kratko impresije, 2-0, 6 bodova posle dva kola. Pa, sigurno da smo to planirali kad smo se okupili u Pazovi, sve ispalo kako treba i naravno srećni smo svi zato što smo pobedili obe utakmice i čekamo ju na prvo mjesto. Vanja je izvukao kada je bilo najteže i to kome drugom nego Stevanu Jovetiću, jako težak udarac. Jeste, sad sam video s njim usporeni snimak i nije bilo baš lako, tako da svaka mu čast, sjajna odbrana i sigurno na 0-0 da je važno da je tako nešto odbranio i sigurno da je nama pomogao onda da posle digne nekako motivaciju više da probamo da damo gol. Imali ste strpljenja, pogotovo vi iz veznog reda, niste gubili koncentraciju, čak i u trenucima kada su Crnogorci imali više od igre. Da, prvo poluvreme nismo nešto baš dobro igrali kako smo planirali, onda u drugom poluvremenu smo više uzeli loptu i kretali se na druge strane, pokušavali da napravimo neki prostor u sredini, što na kraju smo i uspeli i dali ta dva gola. I za kraj, jel očekuješ da Vlahović u ovi golovi u dresu reprezentacije pomognu da krene u golgetersku seriju i u seriju A? A ja se nadam, ja sam uvijek pričao za Ducija da je sjajan napadač, sad eto, ima možda taj jedan moment kad se trudi, ali neće da uđe u gol, ali sigurno da treba da bude strpljiv kao i svaki napadač. Ova dva gola, to jest tri, sigurno da će mu dati neku motivaciju više i da će da proba sve nekako da u Torinu namesti kako treba. Grujo, odlika velikih ekipa je da pobeđuju i kada ne igraju dobro. Nije danas baš sve funkcionisalo kako treba, ali smo imali strpljenje, na kraju rešili utakmicu u svoju korist. Pa baš tako. Nismo otvorili meč kako smo zamišljali i kakav je bio plan. Imali smo poteškoća u igri, delom što je prouzrokovala ekipa Crne Gore koja je stvarno sjajno otvorila meč, verovatno i nošena sjajnom atmosferom i publikom koja je večeras ispunila stadion i ovde nije lako igrati i velike reprezentacije su imale dosta problema. Najbitnije je da smo sačuvali našu mrežu i osvojili 3 boda. Čeka se mirnije sada jun, dakle 6 bodova iz dve utakmice. Čini mi se da od 2000-te nismo zabeležili takav start u kvalifikaciji. Pa jeste, to nam je bio i cilj da osvojimo 6 bodova iz ove dve utakmice. Nismo potpuno impresionirali igrom, ali ispunili smo cilj i trebamo da izanaliziramo naše mane u igri i pripremimo se za Bugarsku i to će biti veoma važna utakmica za nas i sa tih 3 boda imamo sjajne šanse za plasman. Druga utakmica za redom u kojoj si u startnoj postavi reprezentacije. Koliko imponuje podatak da si stekao status verovatno standardnog člana startnih 11? Pa sigurno da imponuje. Zahvaljujem se misteru na poverenju i uvek je sjajno i velika čast igrati za reprezentaciju, a pogotovo u prvih 11 i trudit ću se da nastavim dobrim igrama u klubu, a i u reprezentaciji da opravdam to njegovo poverenje. Hvala i čestitke. Hvala vam. Direktore Stojanoviću, dobra utakmica, 3 boda, maksimalan učinak posle 2 kola i čelna pozicija na tabeli. Ispunjen je cilj? Pa jeste, cilj je postavljen bio da se u prve utakmice postigne maksimum broj bodova, što smo uspeli. I utakmica je bila prava takmičarska. Znali smo da se očekuje težak posao, kao što je selektor rekao, niko nam neće pokloniti bodove, to ste videli večeras u prvom poluvremenu, gde smo imali ravnopravnog protivnika, u drugom poluvremenu sa dve pravovremene izmene, preuzeli smo stvar u naše ruke, sačekali smo da Crna Gora padne i iskoristili naše šanse.
pored bodovnog učinka, ono što raduje jeste da nismo primili gol na dve utakmice, da je ono što odbrana propusti Vanja ispravi i danas opet skinuo jedan šut Stevanu Joviticu kod 0-0. Pa tako je, nismo primili gol i to ohrabljuje, međutim opet moram da kažem, ne može da očekujemo da protivnička ekipa ne napravi ništa. Znači oni igraju fudbal i oni će sigurno napraviti neku šansu. I tako da pobjeda, mislim da će ovo biti jedna od najtežih utakmica i pobjeda u pravo vreme i mislim da smo sa ovom pobjedom već trasirali put ka Evropi. Mirno čekamo jun kada imamo Bugarsku u gostima, imat ćemo jednu prijateljsku utakmicu. Tako, imamo prijateljsku utakmicu 15. juna jednu, a 20. juna igramo u Bugarskoj, tako da imamo dosta vremena da se spremimo i nadam se i pobedi u Bugarskoj. Hvala i čestitke. Hvala vam. Gospodine Raduloviću, utisci posle jedne dobre utakmice i poraza od Srbije 2-0. Pa jedna zaista dobra utakmica. Čestitke mojim momcima. Posebno je bilo dobro to prvo poluvrijeme. Mislim da smo odigrali besprekorno, taktički disciplinovano to prvo poluvrijeme. Stvorili dvije šanse. Već se tada kod mene stvorio bojazan za ono staro fudbalsko pravilo da sam se plašio da ćemo biti kažnjeni. Nastavili smo u drugom poluvremenu također u dobrom ritmu, međutim te iznuđene povrede Tomaševića i Ščekića, zatim nedovoljno spremni Jovetić, kad smo morali već da mijenjamo, poremetilo je naše redove, poremetio je ritam igre. Prvi gol smo primili, ajde da kažem, iz čiste slučajnosti, da ne bih rekao nešto drugo, svi su na stadionu vidjeli šta se desilo. I onda taj drugi gol, kad smo već izašli, kad smo počeli da svim snagama napadamo da bi ne bili izjednačeni, bili smo kažnjeni. Mislim, bolje bi bilo da je 0-1, poraz je svakako poraz, ali čestitke mojim momcima. Čestitke i Srbiji na jednoj fair borbi, korektnoj borbi, pravoj takmičarskoj utakmici i ja sam veoma zadovoljan kako su moji momci odigrali protiv prvog favorita u grupi. Imamo čemu da se nadamo i pred nama je lijepa budućnost. Kad smo mogli ovako protiv Srbije, možemo znači i protiv Mađarske i protiv svakog. Uspeli ste da parirate Srbiji, pogotovo u prvom poluvremenu na sredini terena, tamo gde je Srbija najjača? Pa upravo i to bio plan. Mislim da smo odigrali i da su momci sproveli u dijelo sve ono što smo se dogovorili i jedina je bila šteta što nam je falila realizacija. Da smo tu postigli gol, bila bi druga priča, onda bi Srbija morala da juri, ali kažem još jednom, čestitke Srbiji na pobjedi, nama ostaje da nam ova utakmica da i pored poraza jednu dobru snagu, jednu dobru energiju za nastavak kvalifikacije. Hvala i srećno, Jura. Hvala i vama. Stefane, kao što se očekivalo, jedna neizvesna utakmica, na kraju Vlahović prelomio, čini mi se, na individualni kvalitet. Pa da, prelomila je, eto, ta utakmica je bila egal, prelomili su detalje, oni Srbi iskoristila svoje šanse, mi naše nismo, Stevan je imao dvije šanse, imali su neke polušuteve i šta da se radi, utakmica, čestitao bih Srbi na pobjedi, mi idemo dalje, razmišljamo o sljedećem meču protiv Mađarske. Fenomenalan ambijent, pune tribine, kao što se očekivalo i sve na Koferi sportske 90 minuta. Pa jeste, svi smo znali da će to biti jedna sjajna utakmica, prilika za naše navijače da vide najbolji igrače dvije reprezentacije. Još jednom smo pokazali gospodsku jednu atmosferu, gdje sve prošlo u fair i korektnom navijanju i na prava sportska manifestacija. Stvarno je bilo sve za uživanje, naravno po nas osim rezultata, ali šta je tu je, idemo dalje, ima još da se igra i nadam se da ćemo uspjeti da osvojimo tri boda u narodnom meču protiv Mađarske. Da, prva dva kola dokazuju da nisu nerealne šanse da i Srbija i Crna Gora odu na završni turnir. Pa to bi bio neki idealan scenarij, ali o tom potom vidjet ćemo. Idemo utakmicu po utakmicu, bitno da smo uzeli bodove Bugarsko, je to šteta. Danas smo mogli, po meni mogli smo do boda sigurno, ali presudio taj to individualni kvalitet, oni su iskoristili svoje šanse, mi nismo. Šta je tu? Glavu gore, ima još da se igra i sigurno da ćemo se boriti do kraja. I za kraj, reci mi, protiv koga je teže, protiv Mitrovića ili Vlahovića, iskreno? Pa to su sjajni napadači, iskreno puno ne gledam na imena, radi se o sjajnim napadačima koji su već dokazani u svojim klubovima i ništa, to je to. Želim im sreću na narednim utakmicama i mi se fokusiramo na našu meču protiv Mađarske. Hvala. Stevane, kratko, impresije, dobra utakmica, poraz Crne Gore. Pa jeste, mislim da smo odigrali odličnu utakmicu, možda čak i jednu od boljih. Bio je fantastičan ambijent, igrali smo opet protiv jedne ozbiljne reprezentacije kao što je reprezentacija Srbije. Prvo poluvrijeme smo bili mnogo bolji, to je moje viđenje lično i mislim da se svi slažu s tim. Također u drugom smo krenuli super, imali onu moju šansu, svaka čast Vanji, ja sam je vidio u golu, pogotovo on koji je 2 metra, namjerno sam šutnuo nisko.
ne znam kako izvukao. I mislim da smo tu dali gol da bi totalno druga priča bila. Ali opet kažem, to je fudbal. Onda su oni iz prve šanse, iz prvog šuta na go, dali go. Opet u drugom su igrali malo bolje i čestitam im, naravno. I ja želim samo da čestitam mojim momcima prije svega, jer su dali sve od sebe i sa ovakvim pristupom, sa ovakvom igrom, ubiđen sam da možemo da idemo na Europsko. I da će Bog da idemo zajedno. Hvala, nadamo se. Hvala, da ćemo. Thank you.